ih natrpim i za mene ovo kraj. Pa ja bih htio da kažem da se slažem u to sa Filipom, da kogod je njemu prijatelj, da li prijatelj, ko što je ovdje može nazvati, ili da Lili, oni nisu jedno za drugo starta, znači možda prve nedelje je bila ta veza ličila na nešto. Oni nisu u toj ljubavi sastavili 5 dana bez svađe. Da im je lepo, znači takve reči, čega svega su prešli i Dalila i on jedno preko drugoga, preko drugove. Znači, prvi slučaj, ovo bi sve imalo smisla, ovako Dalilino, sad da je ovo potreslo, da nije on već nju prevario s Majom. Ona se tad, kao što znamo, vratila Dejanu, tako da mi ovo nije ništa. Mislim da Dalila greši, što ova mala njoj ništa nije krivo, ona ima pravo da bude šta hoće. Ni Dalilu nismo nazivali kurvetinom i ovo ono, kad je u 3 nedelje spavala i s dečkom i bivšim mužem, niko je nije vređao, niti je nazivao pogrdnim imenima. Mala, njoj je kriv Filip Car. On je njen bivši dečko, nije ova mala. Ova mala da je najgora. Najveći krivac je Filip, ali naravno, mislim da je delimično i ona zato što ne, koliko ne, smo nema odgovornost ona prema Dalili. To što nema, je dala, nema odgovornost, ali imali su blizak odnos, ne, imali su blizak druženja, odnos. Pustite me, druženja reality. Družile se. Ti živiš u rehab. Ti ovdje dođeš povremeno. 17 minuta druženja imaju sve zajedno. Pustite me da ispričam. Saznaš od prilike šta se dešava. Ta djevojka je dolazila po savjete. Ako tebe ne zanima više Filip, što ti sad vređaš ovu devojku? Ja imam pravo da raspravljamo o svemu što se dešava. Ja imam pravo da kažem da si ti kurva ili se jebala s mužem i dečkom. Evo ja ti kažem, boli me ovo, šta ćeš ti? Ja tebi imam pravo da kažem da si ti nasilnik. Pa ti živiš sa ti. U ovoj sezoni ne, mislim da ova žena folira. Pa možda ću ja doći u sljedeću sezonu, pa neću biti to što ti. Ova žena pravi žrtvu od sebe sada. Da, pravim žrtvu. Za čim žali? Za pljuvanjem u facu? Svršavanjem u roditelje? Da. Za čim žali? Ono šta je od sebe napravila? Ti si od sebe napravila kad si ostavila muža s kojim si bila u divnom braku, a ne ovo što si bila s ovim. Ti, Filip, vi ste dobili ljubavni klip. Mnogo više ima klipova svađa, te šutne nogom u dupe, da te pljune. Ima. Ko tebi želi tu ljubav? Pa istina, ja sam rekla zato što se kajem što sam prelazila preko tih stvari. To je baljezgarija. Ali ti ne slušaš što ja pričam. Ne, ne slušaš se vi što ja, vi ne date da ja kažem svoje mišljenje. Ja dajem. Mislim. Na svaku kao. Ova devojka ima 19 godina. Da, ljubile se Anđel, svi ne zna gdje se nalazi. Mislim da ima mnogo gorih ovdje od nje, pa nismo nazivali ih kurvetinama, ludilima, haos. Da se devojka, ali nema veze, šuti, nek oni zaboravljaju, Miki, svoja djela. Ona bi, zaboravlja da je ona ušla u vezu sa mnom 3 dana u odnos, neki 3 dana nakon Čapričke. I 25 dana nakon ja 5 godina kažem, braka. Nebitno. I onda ako sebi da za pravo da nju. Nebitno to, ako je ovo ljubav, ne samo ja njihova. Prema tebi. Sve ove veze u kući, ako je to ljubav, meni to ne treba u životu. Na šta ovo liči? Odjebo sam. Na šta ovo liči? Samo mi ne prosipaj tugu. On, ti neš da budeš s njim, super, on neće s tobom. Ne vidim šta vi ima sada, ko je više kriv? Svako svojim kurec. Poslom, bravo mi. Naravno, kriv je i on za neke situacije, kriva i ona. Svi, šta je sad, isterivanje makra konac da se vidi ko je veća žrtva u ovom odnosu bio? Ko je povređen? Si povređena, sama si ga birala, ko te šiša. Sama si ušla grlom u jagode. Imala si pred sebe čovjeka koji, s kojim kažeš da te nikad nije opsovo, došla si izabla s čovjeka koji ti svršava u roditelje. Koji te pljuna u facu, ovaj te nije ništa uradio, ovaj nije valio, sad ovaj. E sad, to su neke kontradiktorne stvari meni, gdje se ja pitam. Dejanu si rekla, ti mene da si prevario, ja ti nikad ne bi oprostila. A ovaj te prevario jednom, ti mu oprostila. Sad ne znam kojeg si tu volela. Da li ovdje kad pređeš ili ovdje kad ne pređeš? Šta je ljubav? Da li je bila ljubav prema Dejanu kojem ne bi, jer ja pamtim tačno ko... Misliš ko je tačno njen princip neki definisan? Da, koji je princip. Jer ja pamtim tačno ko je šta rekao ovdje. To što ja živim u rehabu, dođu ljudi meni pa ispričaju pa ja sam sastavim. A ne moraš biti glup, možeš biti 2 minuta ovdje, vamo cijel, da sve poloviš. Znači, ako kažeš Dejanu, ja tebi ne bi nikad prešla preko ovoga, a ovom si prešla. Da li je ovo ljubav gdje možeš da pređeš ili ovo gdje ne bi mogla da pređeš? To mene isto zanima. Jer to su njene reči, ne moje. Za nju je najbolje da nema veze sa Filipom, za njega sa njom. Dobro, to što neko misli da je dobro za Rijal, da dvoje budu u vezi, ne. To me baš briga. Ne pričamo o vama, pričamo o navijačima. Ne, ja neću. Pričamo o navijačima. Ovi ljudi su, ako mi neko kaže da su oni sastavili, ovako je izgledala njihova veza, ponedeljak. Mi smo shvatili da smo preterali jedno prema drugome, da ja se izvinjavam da Lili i ja Filipu, mi ćemo od sada se pokušati da se ponašamo bolje, imamo naredni period da se pokažemo. Utorak.
ovaj se napije, haos nastane, posvađaju se, jebu mamu, jedan drugom tuča. Raskid. Sreda, mi smo ipak shvatili da ne možemo da pređemo više jedno preko drugog. Vidi, to traje tako. Ko kaže da nije, nek puš kurac. U sredu su raskinuli sve najgore. U četvrtak, ponovo emisija. Mi smo shvatili da ipak smo mi jedno za drugo, da ćemo dati ipak šansu. A i oni sami su dobili mi saveta da ne budu zajedno. Vidi, i nekako se ne sve da budu. Za. Dalila je neko koje... meni se ne sviđa Dalilino ponašanje od danas. Ja sam danas napustio sastanak. A danas, ajde, okay, izvini. Ja sam danas napustio sastanak. De ova kobila viče, ovo je malo kurvetino preko stola. Ajde Dalila i ona, Dalili će to izaći. Ali ti si tu, Anu, isto također onako žestoko izribao u rehabu. Da. I rekao si... objasnio joj neke stvari. Ušto si se ti zaljubila? A šta je Filip? Objasni... Kažeš ona, dobar je prema meni. Ti kažeš, a šta je dobar? Jel ti pravio sandvič? Jel ti rekao nešto da, lepo? Šta ti ja sam s njom razgovarao, nisam mi nazivao kurvetino. Svesna je mala da je pogrešila. I da to. Ajde Dalila možda i može da joj kaže sad u besu, to će nju proći. Šta ima ova da joj dobacuje kurvetino? Ima 19 godina, pogubljena prvi put. Nebitno, opet. A evo, Evo Pele došao, izvini, Pele došao ovde, rekao da Dalila s 19 godina bila after evoka, pa ne, mi to ne pominjamo, ni, ja ne znam to, a možemo da se vatamo za reč. A čuli smo glasina. Razumeš? I glasina. Hoću da ti kažem, znaš, za svakoga, pusti da završim, pa ne, može milion stvari, meni je bilo, mala je pogrešila, ja sam joj rekao, ne može dete da se za mesec dana da ti se sviđa tri frajera. Ja sam i to na taj ali način... Ali rekao si da ima smisla što je dežurna, kad se uzme sve da, u obzir i sve što je radila. Da, rekao sam joj i to, ali mi opet nekako... Pa nismo upirali prstom ni u... A slušaj, vidi, druže, a malo kontradiktorno... A šta je kad ja progovorio šta znam za svaku ovde devojku? Zamislim kad bi se rekao šta znam za svaku devojku... Ma znam, pa svako si ima znao mnogo toga što nije izneto. Ali ja to nikad ne radim. Jer me ne zanima, gledamo ovde kako ponašamo. Nego ti kritikuješ njih što je nazivaju dežurno, a i sam si danas shvatio... Da, ja sam bio nasilan, Dalila. Ja nisam bio moralan. Nemam ja pravo moralne pridike da držim nikome ovde. Dobro, Miki, ti si generalno neko ko, za koga smatraš da ima sindrom žrtve i da je napadnut od svih, evo tebe, da ti braniš nekoga. Od mene nema potrebe nikog da braniš. Znam, ali mi... Ja svoj pjesku ja nisam smatram da ti nemaš pravo nju da nazivaš kurvetinom. Skubi, ja imam pravo šta ja hoću, to je moje pravo, a to i svoje pjesme. To što imaš pravo, pa došla tu desi i napravila života to što si napravila. Neka sam, ali ja stojim, ja ne bježim na kapiju kad napravim grešku. Ti, nego stojim ovdje. Ti najviše bežala na kapiju. Ja sam bježala na kapiju kad sam imala nervne slomove. A ne zato što sam uradila to što sam uradila. Si išla na to je velika razlika, znaš. Istina. A koja je razlika pukneš... nervni sloma, ovi kad puknu hoće da idu napolje? Pa to nije isto. Šta koja je razlika? Kako to koja nije je isto. Razlika? Dobro, Miki, devojka ima 19 godina. Ti danas moje isto ovdje drugove okrećeš kako si ti razočaran zato što mene matora brani i tako dalje, a onda ti ustaneš pa zastupaš nekog. Razumeš? Nije opravdanje. I zato što ima gorih. To nije opravdanje. Ne, ajde linčujemo. Da pričamo, Lili. Vidi, ako nismo linčovali gore, nećemo ni nju. Za svoj postupak. Ako nismo linčovali gore, Ološe, nećemo ni ovu malu. Kraj priče. Dajte joj cigaru, nemojte. Pa, to ja kažem. Moje ljudi, Anu, napalo ružnim rečima i slažem se s Mikim da ne treba da je vređaju ovdje, ali da iznesi mišljenje. Nije ona kriva. A nije, to je. Ali su tu postupi da se komentariš i svako može da iznese mišljenje. Evo, vidi ovako. Evo, evo, da završim. Završavam, Miljane, izvini što sam odružio. Evo. Svi smo napali Mimi, nego sad ja nas dvoj da nije drugo. Napadamo Dinu, tu čo, zbog Viki, što je to... Nije to, ti šta da čuto, kraj. Ta se čuto kad ovdje Dinu, jebao si je majku. Što ste vi jebao majku, oni svi sad udari. Svi sad udari. Za šta? Ja sam rekao da skrive te žene, ne ovo. Kada bi Mirko, kako ona po krevetu. Ja sam rekao da skrive te žene, ne Dinu. Pa ite mu dale ovdje. Vidi. Ajmo sad, u pravu sam se Mike, isti princip za svakoga. Dino je prebio zbog toga što je šatro flertovo s nekom kvetio se i jedne. Pa da, znaš i sad je teško ovdje da uspostavite neke principe koje ćete svi kolektivno da sržite, od toga nema ništa, nego kako vetar duva i zapravo svako iz viših interesa ili napada ili brani. Darko, ja se slažem sa... Uko sam Miljani, sam uzre čekao sam će brti. Tiho, utišajte se! Hoću da kažem, ne vidim... Ako su se, evo, gotovo je. Evo, on je najgori za tebe, ti si najgora za njega. Čekajte, Mićo, čekaj. Svat na svoju stranu. Nego ovdje sad treba da se isteriva, da je kao povređena ona, da je Filip to ovo, ono. Evo, jesi povređena sa strane Filipa, rekao sam 100 puta. Meni nije jasno, ti idem malo prije nego što je krenula emisija, sediš s njima tu i pričaš. Kojima? Savjetuješ se sa Filipom i sa Anom.
Eto, dolazi u rehab. Sam ja došla u rehab kod tebe po Savi. Pričao čovjek jedan minut s nama. Sedio snimam. A šta tebe interesuje kako ću ja biti? Što si ti baviš mojim životom? Što tebi kogod nešto reče nije ti dobro? Ne, ti si se javio. Ti si se javio da pričaš o mojom životu. Zato ste se ti 5 godinama u realityu bavili tuđim životima. Mi se nismo godinama bavili kao prvo. On je bio 3 mjeseca, on je bio 4. U zadruzi 3 i ovo je 10 dana. Bio po 3-4 mjeseca, nije godinama. Znači, samo Dalila i Dejan imaju pravo da komentarišu dok su reality igrači. Dalila ima pravo da komentarišu. I to je to, to si ti, da ja tebi kurac popušim. Evo što ti sad mene vređaš, jesam ja tebe uvredila. Što ti mene vređaš? Što ti nabijaš Tedija na onu stvar? Što ga nabijaš? Što ga nabijaš? Da ti steraš nekome nešto. Da, ja znam da komuniciram. A sa ljudima kao što si ti, koji imaju prebačaj u ponašanju, mene je strah da komuniciram sa tobom, znaš. Ti si ološ najveće što postoji na sve. Ti si došla Dalila ovdje priča što zašto to ne može niko ništa. Što sputavaš matoru da komentariše? Šta? Što sputavaš matoru da komentariše realno? Je, ja sam rekao da ona malu ne naziva. Da ona malu ne naziva. Samo sekundu. Okej, ajde malo da se smirite u drugu neki red. Javila se Miljana za komentar pa i ostali za drugari pa da ispoštujemo sve. Neko nešto ustane na mene. Ja sam čuli smo te. Čuli smo tvoj stav. Ako se ne slažeš s mojim stavom, ustaneš istim tonom odgovoriš. Ko dođe mi na pola metra i krene da se dere, možda mi snapuš kurca. Okej. Daj priče. Miljani smo oduzeli vreme, javila se prva za komentar. Ajde bre, štedimo te tu bre. 6 mjeseci, niko ne ti da kaže, uništili se sama sebi život, ali neš mafijati. Ko ti je tražio? Neš mafijati. Ko ti je tražio da ti mene štediš? Ajde, gledamo normalno. Ko ti je tražio? Ti skati kao šta ti komentariš svoj život. Jesam ja tebe tražila. Pa čiji ti život nisi komentarisala? Jesam ja tebe tražila da ti mene štediš? Pa čiji ti komentarisala da me štediš? Nisam. Ajde bre. Naravno da nisam. Ajde bre. Naravno da nisam. Nagaj mi tebe i Tedija na kurac. Kogod tiho. Nešto, ne sad Dalili samo, nego bilo kome od nas. Kad govore ljudi nešto što nam paše i odgovara i što je u našu korist, onda šutimo i bodrimo. Kad se kaže nešto što nam ne paše, onda skačemo, idemo u konflikte i ljudima govorimo. Pa to svi radite, radi si ti prvi. Tada ili sada. Ovaj, vidi. Ruža, smiri se, Ruža! Dejan bit najgora, ova najbolja. I ovom sam idiotu rekao, od dva najiritantnija i najodvratnija reality učesnika ikada napravit će žrtve. I napravio si mentolčino. Sećaš kada sam ti rekao? Znam sve. E, i napravio si. Ova tvoja žrtva, ova žrtva vaša, ova već do kraja reality bit najgori, ova će ispat najbolja. Jebem te živote, da te jebem reality. Da te jebem reality. I znaš šta je, Darko, vidi ovo neke stvari koje Miki pričao, ja se slažem s tim nekim stvarima. I ovo što je pričao...